ovaj krak dužine 130 metara. Rađena je prethodno vodovodna kanalizaciona mreža, bit će postavljena nova javna rasveta, tako da evo danas iskoristimo ovo lepo vreme da ovaj, počnemo i završimo do kraja dana ovu investiciju. E, ovde neće biti trotoara, samo kolovoz nekih 500 kvadrata se danas asfaltira, ugrađuje se asfaltna masa BNKS 16, debljine 6 cm i kažem, očekujem da danas ti radovi budu okončeni.